Hej. A ovo je video. Ćao. Ovo je emisija s Cecom i Pavom u 9.23. deo. Ovo se već desilo. Stvarno. Kako se već desilo? Pa, imam deja vu. Da. To, dobro, deja vu imam i ja, ali šta mi imamo zanimljivo da kažemo za ovu emisiju? Pa sve što mi kažemo je zanimljivo, tako da ne treba previše da razmišljamo. Da, mi smo toliko zanimljivi da to nije normalno. Da, evo da se prisjetimo samo jedne od epizoda, ona u kojoj se pominje Darjeeling. Da, pa nećemo više o tome da pričamo. Evo, možemo da pričamo o čemu god. O tebi, o tvojoj kosi, o tvojim naočarima, o tvojem nosu, o licu. A možemo da pričamo i Evgeniji, naše najnovije ćerki koja se rodila u međuvremenu od posljednje emisije. Nismo imali tad, nismo bili uopšte u prilici da imamo ćerku. Sada imamo. Ona sad nije u kadru zato što spava. Da, konačno je zaspala nešto večeras, kasnije nego inače. Inače voli da zaspi u 7. Da. A koliko je sad sati? Meni je od pol sata. Sad ćemo vam reći da je čak 10 sati. Ali zaspala je oko pola 10, da. Dobro, sad pričaj nešto zanimljivo. Evo, na primjer, zašto si se ti tako razgolitio? Šta se to dešava? Pa otpalo mi. Otpalo ti? Daj, molim te, ne foliraj se. Pa nisam. Ajde, sad. Pa dobro, onda ajde budi onda... Dobro, mi smo se upoznali dok sam ja imao isto ovu majicu egipatsku, kupljene u Egiptu. Nije baš u Kairu. Da, i to je simbolično. Zato da nije bilo te majice, ti ja se nikad ne bismo upoznali. Da, ne bismo se nikad ni smuvali, ništa. Ti si otkinula na ovu majicu. Ja sam tebe otkrila pomoću te majice, jeste. Jeste. I ja sam vrlo svesno odabrao, znajući da ti... Da će se pojaviti Svetlana, da. Eto. A zašto sad snimaš tamo nešto gore? Zašto me boli ruka, tako da mi je jako žao. Dobro. Pa ne znam, ja mislim da bismo ovu epizodu mogli da završimo. Jedino još malo da švenkaš ovdje ovako po stanu, da ljudi vide nove novotarije. Da to više nije kao što je bilo nekada. Ovo je sada nešto drugo i zato više i nema ovih snimanja, iako bi to moglo da... da bude malo učestalije. Da, on je osjedio, ja sam nekako postala, kako se kaže, šta je suprotno od osjediti? Pa dobro, ja sam postala suprotno od toga. Baš je dobro osmislila, ali tako? Samo poznate po svoje duhovitosti. Da, ona je poznata po svoje duhovitosti, a oboje smo stariji. Ako niste primetili, više nismo onako mladi kao što smo nekad bili, a naročito sad smo još mlađi u stvari. A zapravo smo još mlađi. Duhom smo još mlađi. Pa znate kako, uz bebu čovjek mladi. Pa naravno. Podmlađuje se, evo vidite kako se ja glupiram, sad više nego ranije. Tako, i to je sada ovako pravi moment da se odjavimo, da kažemo zdravo, doviđenja, evo, tu vidimo se u sljedećoj epizodi sa Cecom i Pavlom u 9.